Nakon informacija da je Luna Đogani bila nešto više od prijatelja sa Mladenom Radulovićem, dečkom njene mame Anabele, osvanule su i njihove zajedničke fotografije na kojima su, prema mišljenju mnogih, previše bliski. Ova vest potresla i šokirala Anabelu Atijas, koja je na odmoru sa bivšim suprugom Andrejom, revoltirana spekulacijama da se Luna ljubavisala sa njenim dečkom, ekskluzivno je rešila da iznese svoju stranu priče. Budalaštine su da je između Lune i Mladena bilo ičega. Te fotografije koje se plasiraju nastale su u mom prisustvu. Svi koji su se u posljednje vreme nameračili na mene, slobodno neka udaraju, tu sam, rekla je pevačica, a onda zapretila tužbama. Tužit ću svakoga ako bude udario na moj integritet. Ići ću na inostrane sudove i potražiti svoja ljudska prava. Ovakve stvari se ne tovare nekome na leđa. Ovim putem bih zamolila sve one koji plasiraju ovako ružne stvari da dobro razmisle da li će ovoga puta izostaviti društvenu odgovornost ili će poželiti da uništavaju moj život i živote članova moje porodice, rekla je Atijosova, koja je spekulacija o ćerkinoj akciji sa njenim bivšim dečkom stvaraju nemir, pa je poručila fanovima: ovo je užasan udar na mene i moju porodicu, zato vas molim da budete ljudi i ne izmišljate stvari. Luna je u emisiji Narod pita ispričala da je Mladen povukao za ruku u klubu pre otprilike 5 godina, a ja sam sa njim bila pre 10 godina. Zaista ne mogu da odgovaram na to da li će neko ko u tom momentu nema veze sa mnom u klubu povući Lunu za ruku, ispričala je Anabela drhtavim glasom, pa zaključila: zaista sam očajna, ne znam samo da li svi koji šire laži žele da me nateraju da se ubijem. Hoće li tada biti srećni? Ovo se više ne može podneti, rekla je Atijasova ekskluzivno.